tome treba insistirati, a kad se ikada bude rušila vlast, da to mora da dođe, da će mora da dođe. Problem je što niko ovde od Miloševićeve vlasti, žutih, Koštunice, DS-a, sada ni Vučićeve vlasti, niko nije odgovarao. Dobro, Miloševićeve jesu, nakon 5. oktobra. Jesu, neki jesu. Su prebijani, neki su osuđeni. Jesu, ali glavna ekipa je prešla. Glavna ekipa je prešla, jebika. Glavna ekipa, ekipa koja je držala pare, službe bezbednosti, poluge moći, ona je samo se prebacila. Pa ne bi se, Radomir Marković se ne bi složio s tim. Ne bi, a? Pa ne bi. Ne bi, a? Mislim, ima još 40 godina. Uglavnom, da se vratimo na ovog Bokana. Šta je specifičnost Bokana? Bokan je ružna žena koja se pred starost udala kako treba. Zašto? Zato što je čovjek bio nesposoban i 90-ih da se uglavi sa vlastima, nešto preterano. Bio je i 2000-ih nesposoban. Uvek je on imao neke svoje šeme da je varao ljude za pare, i to mogu da kažu ljudi koji su bili njegovi saradnici, ali, to ne govorim ja, to govore određeni ljudi i određene sudske presude. Znači, čisto ako će Bokan da me tuži, ima sudska presuda o tome da je on osuđen pravosnažno za prevaru. Tako da ne bude da me tuži za bilo kakvu klevetu i to, ja samo govorim ono što je u sudskoj presudi. Koju on ne može da poregne jer je pravosnažna sudska presuda. Ali, on nije uspevao ni jednoj vlasti do sada ovako da se uglavi. Zašto? Jer pre nego što je krenuo u botovsku fazu, on je bio jedan obskurni Facebook desničar, koji je kačio neke, čak meni zanimljive stvari o nekim autorima desnice, o srpskoj istoriji. Bio je čak zanimljiv tu, ne mogu da kažem ništa loše. I kao takav, on je bio daleko od bilo kakvog mainstreama. I on je sada ubačen u prvu ligu, prime time termini. Da, Jovana Jeremić. To, uglavnom si ti ćeš sad jednostavno budeš gori od bilo koga. Ovaj Krstić je isto primjer kao on, ali Krstić je bio u tim jakim medijima i pre toga i posle će biti, on je likuje za svaku vlast. Ali ovaj ne, ovaj je čovjek koji ono, da nije bilo ovoga, on ne znam koji bi bio taj drugi koji bi Bokana stavio da botuje za njega. Žuti ne bi stavili, niko ne bi stavio, jer drugima takvi ljudi ne trebaju. Ali ovome je trebalo, takav i to je to. Ali ajde da se vratimo na litijum, jer ipak je Bokan jedna nebitna ličnost, što potvrđuju sudske presude, koje ima za prevare, za pljačke i slično. Ali, što se tiče samog litijuma, zašto je Vučić ovako stalo, zašto je ovako zapeo da ovo prođe? Ja mislim da je ono što si ti pominio u prošlim emisijama, analogija s Crnom Gorom, tačna, da ovaj režim ulazi u terminalnu fazu. To ne znači da će ovaj režim pasti, nego da jednostavno su došli do kraja raspada ovog režima i da sad povlače poteze koje jednostavno više nisu normalni. Da ovaj čovjek više nije normalan, mislim, nije bio nikad normalan, ali postoji ta neka terminalna faza ludila kada se ponašate ko manijak i kada više sebe ne možete da iskontrolišete, da li je to zbog moći, da li je to zbog čega. On ovaj litijum hoće da progura po svaku cenu. I ja vidim, uprkos tome što on daje izjave, ja ću biti najveći kritičar Rio Tinta i slično, da on će se ovoga držati do kraja, da će biti ili on ili litijum. I tu će jednostavno, vrlo jednostavno se povuče stvar. E sad, šta je meni zanimljivije pitanje o kojem mi sad treba da pričamo? Jeste. Činjenica, kao što se ustanovio u prethodnim emisijama, da je ovo velika pobuna, da se narod pobunio po celoj Srbiji, da ovo ne može lako da mu prođe, da medijski spinovi ne prolaze. Činjenica je da ova priča o bojnim revolucijama isto ne prolazi, jer šta je problem priča o bojnim revolucijama? To je kao dečak koji vikao vuci. Kada previše pričate o bojnoj revoluciji, onda jednostavno... Čija je ideja da priča o tome? Pa, to je ideja ekipe iz BIA, to se zna, imate ljude koji su tamo završavali studije na tom odseku, koji su pisali knjige o tome, koji su stručnjaci za to, i oni su mu rekli obojene revolucije, to je, jednostavno, to se zna. Ima ekipe u službama bezbednosti, jer valjda vi kad su službi... Šta je malo problem koji postoji? Ne, našoj službi je najbitnije da izmišlja priče. Da, ali malo tu postoji problem da ih malo branim profesionalne deformacije. Vi sad ako ste kladioničar koji se kladi na fudbal, vi biste mislili da se sve vrti oko sportskog klađenja. Isto tako, ako volite motore, mislite da se sve vrti oko motora. Oni, zato što su oni odrasli u nekom Ilija Čvorović okruženju, udbačke priče i to, oni misle da se sve sastoji oko nekih... Oni su poverovali u sobstvene priče. Eto, to, krenuli ste da, kao u Scarface-u, ono kad mu ovaj kaže, nemoj kako se zove da, ono, se navučeš na sobstveni inventar. Oni su krenuli kao dileri da konzumiraju sobstvenu robu i sami su poverovali u te stvari koje serviraju u javnosti. Ono, to je problem koji postoji i odatle je krenula ta priča, ali oni to obilato medijsko koriste.
Međutim, problem te priče, narod je bolečljiv na tu priču, jer ima negativno iskustvo s 5. oktobrom. Izneverena su bila očekivanja. Šta je narod očekivao od 5. oktobra, šta je posle došlo s pljačkaškim privatizacijama, nije isto. To je bilo pre 25 godina. Slažem se, ali problem koji postoji i narod, deo naroda, naročito starija populacija, kod njih prolazi ta priča. Međutim, problem te priče, što je ona već istrošena, zašto? Zato što Vučić da je pametan, on bi tu priču koristio samo kad bude pola miliona ljudi. Van toga to ne koristi. Vučić, najmanji protest opozicije se desi. Ono, Paravić je istakao na Facebooku, kod vrtića bio negde, u Smederevskoj Palanci. Da, skup i on je to proglasio rušenjem države. Šta je problem? Kao dečak koji vikao Vuci, što više upotrebljavate tu mantru o bojnoj revoluciji, to više narod ne veruje u to. I to je problem koji njemu ili sve više želi to. Ima i tu mogućnost, zato što narod... Ajde, nek se desi to pa da vidimo šta će se desiti. Ja sećam kada je on stalno pominjao te atentate na njega i to slično. On da. Je uvek žrtva, ali u isto vreme da. I heroj, i hrabar. I to sećam se da su već ljudi krenuli, pa ajde više, nek uspeju. Ono. Da. Već su mnogi ono poželi, ajde nek... Da. Mislim, nisam pristalica. Ne, ja nisam, ovako, ja, čisto da kažem, ja sam protiv svih priča o bilo kakvim pretnjama Vučiću. Ono što mora da se desi je da se smeni vlast i da Vučić pravosnažno odgovara za sve što je uradio. I ja mislim, kako se zove, s obzirom kolika je to količina krivičnih dela, kada se sve to sabera, ima tu i ubistava, znamo, za Cvijana, ima još nekih stvari koje vjerojatno nisu otkrivene i to. A, Veljko Belivuk je ovo isto. Da, tu ispod maksimalne kazne od 40 godina ne bi išlo, a kako se zove, s obzirom da znamo da Vučić ima koliko ima, 50 godina, koliko, njemu je 40 godina doživotna kazna, plus, ja mislim da ekipa sa Robije baš ne bi volela Vučića, jer oni ne vole... Šta je pravo, ne vole taj karakter tih jajara, drukara i to, a on nema baš karakter koji je dobar za ćeliju. Tako da ja mislim da se ne bi baš lepo proveo iza zatvora, mada verovatno bi njega stavili u neki ono poseban pritvor i to. Dobro, Aleksandar kod Srba ne završava tako, obično to ime drugačije završi, Karađorđević. Dobro, evo ja sam legalista, ja verujem da treba... Ne, ja sam isto legalista. Legalista, ja verujem treba se smeni vlast i da treba da pravosnažno sledeća vlast ispita sva i kriminal i da čovjek bude osuđen za sav kriminal koji je radio i da dobije zasluženu kaznu i iza toga stojim i mislim da je to jedina priča koja je realna, mislim da sve ostalo u principu ne vredi ni pominjati. Ali da se vratimo na njega i na proteste, šta je meni suština koju bih ja hteo da pričam s tobom? Mi imamo proteste, imamo pobunu. Ajde sada da probamo da uđemo u mozak Vučića, da skapiramo kako će on pokušati ovo da spreči, šta će on da radi? Šta bi njemu... Svađaće, evo ovako, šta okay, će ajde, on da radi, šta je ono što ja mislim, izvini sad... Ne, teo sam tebe da pitam, teo sam tebe da pitam. Svađaće narod, da? To jest ima da utiče na ekstreme. Ima da ubaci leve i desne ekstreme, jedne i druge pod kontrolom bezbednostno-informativne agencije. S jedne strane imat ćete maltene naciste, s druge strane imat ćete ultraliberale i ukazivat ćete ljudima na ekstreme kako bi se smanjio broj ljudi. To je jedna stvar koju će raditi. Ljudi koji insistiraju na tim ekstremima i koji prikazuju pojedince koji su na tom protestu, protest je stoji nešto hiljada ljudi, vi sad izdvojite te ekstreme i njih, to su vam saradnici službi ili njihovi plaćeni novinari, medijski pokrovitelj. Druga stvar, sve one koji su navodni opozicionari, a nisu to zaista, tipa koji su bili poznati po svojim pobunama, buntovničkim pesmama, dokumentarnim filmovima, svemu i svačemu, njih će ovoga trenutka povući u javnost ili će ih upotrebiti da ukazuju na druge probleme. Znači, oni će ukazivati na problem Kosova i Metohije, na problem neki u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori na neka prava, uglavnom oni će gledati deo publike koja njih prati da skrene sa teme litijuma. To je druga stvar koju će raditi. Treća stvar koju će raditi, s jedne strane će medijski na ovim pozicionim kanalima da priča o zdravlju, o litijumu, o blagostanju koje će doći, Loznica će biti kao Tokio i slično. To će raditi tu, a na opozicionim guraće svoje fake opozicionare da pričaju kako nisam ja strogo protiv, možda tu ima i nešto dobro, treba videti, to je ono da ublaži ove koji su ekstremno protiv, na tome će raditi dobro, insistiranje ideološkim razlikama, svađanje ljudi, medijski spinovi, skretanje s teme, to je nešto što će raditi. Što se tiče same organizacije, tu će gledati da posvađa ili da potkupi organizatore, znači radit će se psihološki profili svakog od ljudi koji se ističe,
gledat će na to kako da utiče, gledat će kako sad za što kraće vreme dobuje što više razgovora sa ljudima, zato što realno bezbednosno informativna agencija, koliko sam ja skapirao, i nema predstavu ko su sve ovi ljudi koji dolaze na protest. I druga stvar, šta im nije jasno, šta im je veliki problem, što ovde dolaze ljudi različitih interesovanja, različitih slojeva društva, porodični ljudi, ljudi na koje je malo teže uticati. Vi sad ne znate ko je tu iz kog motiva. To im isto veliki problem, ali ovo su neke stvari koje do sada uspešno radio, međutim, ovoga puta mislim da su ljudi ovo poprilično razumeli i da gledaju na sve te spinove kao na budalaštinu, iskreno. To je moje mišljenje. Ovo po prvi put da mu uopšte te priče ne pale, ova je nacista, ona je tamo liberal, ona je strani plaćenik i to zato što ono, ljudi, ili smo za, ili smo protiv kopanja litijuma, hoćemo da živimo ili nećemo da živimo, vrlo jednostavno. Šta je meni tu zanimljivo, da sve što si rekao je 100% tačno i to je jako dobra analiza. Neki profili na Twitteru i to vole da kače slike onih trojice likova, onaj neki lik što nosi onu maramu, što ide po protestima i to, ali to je opet kao da smo klinci od 12 godina. Znači, ja ne treba se bavim Vučićem što je pokrao milijarde, što sve hoće da se potruje, nego nekim tamo nebitnim likom sa maramom, ne zanima me taj lik, ne interesuje me ni da li u ovoj organizaciji, ne interesuje me taj lik, šta je taj lik, jer taj lik faktor, ne zanima me taj lik, ni da li je na protestu, ni da li nije na protestu, neću uopće se bavim tim likom. Bilo ko vam skreće temu da se vi bavite tim likom s maramom, preusmeravanje pažnje. Preusmeravam vam pažnju na nebitnu temu. Taj lik je nebitan.